Dobar dan, dragi gurmani. Dobrodošli. Kuhinja izgleda naša zajednička strast. Zato sa vama delim recepte, a i upoznaću vas sa divnim, talentovanim ljudima. Spremam im dva jela. Prvo jelo je jelo po njihovom izboru. Drugo jelo je jelo da predstavim njihov senzibilitet ili onako kako ja njih vidim. Zato ja volim da kažem da dobar zalogaj i gvozdena vrata otvara. Ćao, čao, evo mene, došla sam. O, zdravo, mama. Ovo je moja mama Ljilja. I na ovoj avanturi ona će biti moja asistent. Ja, asistent, naučila sam te svemu i svačemu, sad da ti asistiram, ja jel. Nego, ajde, dosta više, šta treba ja da radim? Jel znaš ko je danas gost? Znaš koga gost? Pitanje i odgovor, to sama postavljaš i odgovaraš. Samo daj ti meni kecilu, da operem ruke. Dobro, znaš li ko je gost? Ajde, reci mi ko ti je gost. Evo, danas ćemo ugostiti na talentovano makedonsko deveče. U pitanju je Tijana Dapčević. Opa, bravo. Tako je. Dobro. I za nju spremamo Shepherd's Pie. Čekaj. Što sam ja išla do pijace za ovo povrćite? Šta će mi... Za makedonske deveče? Šta si mislila da spremamo? Pasulj, brate, grafčana, tapčini, što više. Ne. Spremamo Shepherd's Pie zato što je to omiljeno jelo njenog sina Vuka. Znaš li šta je to? Ne, nemam pojma, nikad čula, ali ajde prevedi. Ma čula si, mama, sigurno. Pa reci, šta je? To je jelo Irskoj. U Irskoj se zapravo jede sa mlevenim junećim mesom. Dobro. A zapravo se meso izdinsta, stavi se od ozgo pire krompir, stavi se u revnju za pečeve. Se sećaš tog jela? Spremala smo ga. Dobro, a kako bi bilo na našem da se to prevede, majki? Lažna musaka. Ja mislim da moja baka nije imala na umu da je to nikakva pastirska pita. Jednostavno se desio spontani recept od ostataka hrane i mi smo to stvarno volili da jedemo. Danas mnogim jelima daju neka čudna imena koje sam i ja pravila još i moja baka je pravila tu lažnu musaku. Sad odjednom ima neko internacionalno ime. Počinjemo sa spremanjem naše pastirove pite. Da bih nadmašila Tijenino jelo, rešila sam da ga malo obogatim. Za mleveno meso prvo pravim pastu. To moja mama voli da kaže, ali tako? Pastu od luka. Da. Koristit ćemo tri vrste luka, praziluk, crveni i crni. Što se tiče povrća, dodat ćemo šargarepicu, da bude malo slatko, celer i grašak. Mogu da... Sitno da se isecka krompir, da se brže skuva, da to jelo bude stvarno brzo jelo. Dobro. Lepo sitno iseckaš i staviš da se skuva. Kad se skuva, posoliš. Da, mogu da te zamolim da ja samo spustim prvo svoj praziluk. Izvoli. Hvala. Super. A, to me mama naučila, to moram da priznam, luk rendamo. Normalno. Kad izrendaš luk, brže se izdinsta i bude lep. Dobiješ kremu, ne dobiješ onako staklasto. Biće super, verujem. Jel da? Biće, majke. Jel možeš, molim te, da... Stavi sve luk da se zajedno dinst. Možeš i celer i šargarepu. Odmah. Pa ne moraš odmah. Ne, kad se napravi pasta, onda. Odokativno, brato, staviš tako. Vazda bilo. Prstohvat ili šak. Vazda bilo odokativno i malo crnog bibera. Možeš. Može? Može. I celera sad narendaj. Hoću. I šargarepu. Hoću. Grašak dodajemo posle. Grašak na kraju. Na kraju. Pa šta treba grašku za čas? A druga stvar, dovoljno je. Stavi ga odmah tu da se lepo dinsta. Odlično, super. Zvori. I šargarepu. I šargarepu, da. Odlično. Kada se skuva krompir, jeste, sad će još malo da se skuva lepo skroz i napravi se pire krompir. Dobro. Samo što ti imaš neke dodatke za taj pire krompir. Da, začine. Da bi vam meso bilo, mleveno meso bilo ukusnije, postoje tri stvari koje se stavljaju. Prva stvar koju ću ja da stavim... Valjda sočnije, ne ukusnije. Dobro, mama, sočnije. Meso je ukusno, nego mora da se bude sočnije meso. U meso puter. Još te slatko, vidi. Da, super.
Da. Druga stvar koja može je švatski sir, a treća stvar je domaći... Istopit će se to, ne moraš da domaći, gnječiš. Da se gnječiš. Domaći šta? Pelat. Još malo treba. Šta duvaš? Pa mirišem. A mirišeš. Da. Zvoli pa miriši. Hvala. Ajde, begaj. E, sad stani neka to. E, super. To će sada se lepo ukrčka. Evo, krompir je gotov. E, viljuškom kad ga ovako vidiš, mekano prođe viljuška. I onda... Tad je gotov. Tako, tako. Proverimo meso da ne... Da, ja ću iscediti, a ti ajde. Uzmi meso. Ja ću meso da pišem. Tako je. Kada završimo sa pripremom mesa, pređemo u vatrostalnu činiju. Prvo ide red mesa, a zatim pire koji napravimo. Posle toga pečemo u rernu. Krompir je gotov. Jeste, jeste gotov, samo daj da se napravi pire. Da bih obogatila taj pire krompir, da bi bilo malo... Puter dodaj ti meni, pa ću ja da ga obogatim. Dobro, dodat ćemo puter, mama. Ali, slušaj me, ja bih mu dodala, pored putera, soli, ja bih mu dodala malo muskatni orah. Pojačat će ukus i miris. Odlično, super. Može? Može, kako da ne može. E, puter, daj mi malo mleka i neutralnu pavlaku možeš da staviš ovde. Malo, samo da se, da ne bude baš mnogo... Pre nego što zapečemo, stavit ćemo parmezan. Može, parmezan i preko njega. I preko skačkavalj sir. Bravo. Ne, dosta. Stani, da si... Dobro. Čekaj, ja ću... Daj samo... Stani, kuci, navro. Stavro, daj onu žicu za... A, ne, ja imam bolje. Daj, šta, daj. Stani, samo da vidim gde smo ga stavili. Pomeri se, imam bolje za tebe. Dobro. To sam specijalno za tebe nabavila. Be, kako da ne. Majke mi. Gledaj. Gledaj. Ovako. Čekaj, sad ću to i ajde da se ne... A, vidiš što ti se sviđa, jel? Tako je, meni se sve sviđa što je novo. Ajde, baš dobro. Baš mnogo i ne volim. Kako? Ma ne, skloni ti ovo. Daj, mama, ozbiljno, vidi. Nemoj, mama. Evo, pogledaj. Doj, bre, Tonja, nemoj me zavitlavati. Ne zavitlavam te, vero. Zamisli ti posle tog tvog obroka koliko ti imaš sudove da pereš. Pa zamisli što su ljudi napravili da nam olakše. Gle, vidi. I dobro, i pola toga svega ti ostane... Ne, ostane, evo sad ću da vidiš. Evo ga, pire. Odlično, bravo, čekaj, samo da ja to skinem. Pazi, molim te. Ajde. Odlično, eto. Daj mi to, sve si pokvarila, sve što si mogla si pokvarila. Šta to piši ti? Pa frižider nisi zatvorila, maj, zatvori frižider. O, Bože, Tanja, Bože, Tanja. U naše meso dodajemo grašak. Ne, toliko, dovoljno, je? Dovoljno. I dodaj taj paradajz. Paradajz. Da, to je rendani paradajz, sveži paradajz, tako. Bravo. E, to je to. E, super, ovo je gotovo. To vidite? Da, super je. Bravo. E, daj malo putera samo u ovome i ako imaš neutralnu pavlaku i malo... I malo ovo, i malo ono, i malo ovo. E, da, parmezan. Dovoljno. I pomešamo. Daj sad putera malo tu. Stavili smo mama puter. Dobro. Promešamo. I možemo da pređemo. Tako je, bravo. Gledaj, pa me ispuskaj slučajno. Daš malo mama mleka. Ne treba da bude mnogo retko, ne treba ni gusto, onako lepa je. E, a hoćeš da probaš sad ukus? Ajde. Da vidiš, ja mislim da je slano, slatko. Kiselo. Odlično. E, super. Bravo. To je to. Ređemo naše jelo. Stavljamo prvo mleveno meso. Ja čak i ovu vodu koja je unutra ostala. Da. Koji je sok. Tipaš da bi mogla posle da se da. Lepo. Da bi bilo... Bravo. Super. Odlično. Je. Super. Idemo dalje. I sad stavljamo naš pire. Pet minuta pred kraj narendat ćemo malo kačkavalja. Daj mi, molim te. Izvolite. Bravo. I super. Zapečemo još pet minuta, ali sad ovo ide u rernu na nekih pola sata. Na 180 do 200 stepeni. Ne znam kako vam radi rerna. Ova moja je nova. A to zavisi od rerne, kakva je rerna. Pa da, ova moja je nova, pa će brže da ide.
Idemo u Rernu. Ajde. Nećeš i ti valjda u Rernu. Spremam drugo jelo kako ja vidim Tijanu Dapčević, moju i maminu gošću. Dakle, ona je jedna visoka, odmerena, žena stena, duhovita je. I znaš, nju kad vidim ovako prvi put, ona je stvarno onako deluje strogo. Kao i naša Kora, koja će biti obla, malo oštra. Ali je zato unutra krem od vanile koju ću da obogatim sa lešnikom. Baš kakva je njena duša, topla i meka. Mamo, zvoni neko? Jeste, zvoni. Ajde. Šta? Idi, ja mislim da je ona došla. Idi. Evo, trčim. A ja ću početi već sa pripremom našeg deserta. U pitanju su šušu krofne. Prvo ću da krenem da pripremam fil. U fil idu dva jaja. Mogu i jednom rukom. Dalje. Ja odmah sve stavljam. Šećer. Mleko. I... Dobar dan u kuću. Dobar dan u kuću. Jer spremaš. Jao, stiglo nam je makedonsko devojče, kitka šarena. Boga je sita dao. Dan podarena. Cepaj. Da li ima na ovoj beli se poubavo devojče od Makedonče. U principu, da, ja volim i da zapevam i moja mama voli da zapeva i naravno nekako kad neko spomene makedonsko devojče, prva ta pesma asocira i na Tijenu i na sve Makedonke. Prvo mi tebe da pitamo, hoćeš da nam objasni, žena iz Makedonije, živite ovde u Srbiji i sin voli šepka. Šta voli da jede, mama? Ma šepar deki. Šta voli mama da jede? Šepar spaj ili ti pastirsku pitu? Pastirsku pitu, tako je sve. Kod nas se to zove. E, tako, lažna musaka. E, tu sam ja, to mene vezuju, inače, razni momenti vezano za šepar spaj. To je prvo jelo koje sam ja napravila sa 33 godina kad sam počela kuvam. I onda je to bilo prvo jelo, ta lažna musaka. Sama sam je smućkala, nigde nisam videla da to postoji. Sad ćemo da vidimo mi, da li ćemo mi da opravdamo ukus koji si ti eto tad još naučila. A drugo jelo koje sam ja namenila tebi, jer ja to tebe tako vidim i već sam u toj najavi tako i rekla, da si ti ovako žena koja je jaka i stamena, ali u stvari ona ima tako meku i lepu dušu. O srce moj. Tako da ti pravimo šušu krofne. Krofne? Ali šušu, to su francuske one koje su raspucale preko i taj tvoj oklop tako jak, a u stvari unutra si prava vanila koju bogatimo sa lešnikom. I ovo put, evo, pravimo krem od vanile. Dobro. Pravi. Dobro. I najobičnija kora za krof, za princes krofne. Voda, brašno, jaja, so, šećer. A mi pravimo ovde krem koji ti možeš da mešaš, tako je, u koji ćemo da stavimo mleveni lešnik. Mleveni lešnici. A zašto lešnici? Zašto ne orasi? Znaš da ja više volim orahe od lešnika? Pa zato što ovaj krem si mi ti tako lepša kao da budeš orah. Zapravo sada pravim kroken sloj. Taj kroken sloj je to što čini puckavost. Pravi se od putera. Stavljamo 60 grama putera, stavljamo 80 grama brašna i 80 grama šećera. Hoćeš da ja to zamesim začas? Ajde, evo, dođi mama ti zamesi, ja ću ovdje sačekam. Ti to muđaš. A ti je na dok ovo mulja. Šta ćeš ti da radiš? Ja, evo da pokažem, odvaja se. Stavila malo šećer i malo soli. A, evo, gospođa, izvinjavam se. Eto, zato ti je. Eto, zašto mama služi? Da malo podsjeti nešto, da se ne zaboravim. Ali nema veze, evo odvaja se. I onda se to ostavi da se malo, što se kaže, ladne. I onda se stave jaja. Jeste. Jer ako se stave jaja ovde odmah, ta se desi. Ima kajgana da se stvori. Tako je. Stavljamo sa strane. Ne čekamo vreme. Paći će majke mi. Pa bar nešto znam. Objasni mi kako si podnela, ja znam da si srećna, što je tvoj sin uplovio u muzičke vode. Presrećna sam jer je stvarno retkost da dete od 14-15 godina, sad ću februar 15. Znači njen si na Spotify-u ima preko 1 milion followera. Da, sad to staviš mama, stavljamo u zamrzivač da se stegne, jer onog trenutka kada mi naše princes krofnice budemo stavili na
pleh, od ozgo vadimo kuglice koje stavljamo preko njih, ali to ćemo već da pokažemo. Ti si meni rekla za njegovu muziku kao jeste, to super, svaka njemu čast, ali posle 5 minuta mene boli glava. To je ta neka nova vrsta elektronike koja se Vu bavi. Zove se funk, neka tehno muzika koju, inače, najveći fan te muzike, nećeš verovati, Zlatan Ibrahimović. O, da. On ne voli da ja njega hvalim, ali ja ću reći da sam ja najponosnija majka na svim svetovima, što, eto, voli muziku i što se njom bavi, što je to upisao srednju muzičku gimnaziju. Kako sad, šta sad, šta se sad... Da on ne bi davala kese one za... Ja ne znam da rukujem s tim. Onda uzmite lepo kašikama. Dobro, a nam ti pokaži šta radimo. Pa, vadiš kuglice. Bravo, Tanja, e, super. Aha, sa dve. Aj, ti to za čas, ti to znaš, pa mi da... Pa čekaj, pa hoću i ja. Izvolite. Znači, ovako. Dok one ređaju krofne, ja vadim iz zamrzivača onaj naš sloj koji stavljamo preko njih. Vidiš ti to kad se ispeče sad, pa kad grune. Pa kad grune. Jo, pa vatru su one majke. To se sad stavi ovaj poklopčić. I onda kad se peče, on se sliva. Zato što je utera i pravi onako ispuckano bude. A, vidiš? I stavljamo preko. Evo, poklopčiće. Ja ne smem ja ovo. Ne, mnogo je lako. E, mogu da ti dam špatulu ako hoćeš. A ne, bojim se da ne... Slušta je reći, pa. Tu sam smotana, a nisam. Ne, ma jo, pa to... Evo ga. Pa da, evo ti možeš i nožiće malim, vidiš? Ja, ba. Kada Tijana ovo završi, stavljamo u rernu, pečemo nekih 30 do 40 minuta, opet zavisno kakva je rerna. Ova je nova. I nova i dobra, tako da ćemo peći 30 minuta na 180 stepeni. Ono što može da bude dobar začin jeste da stavite prvo na 190, jer će onda brže da ispucaju ove naše princes krofne, otopit će se ovaj margarin i nakon toga da se smanji vatra na 180 stepeni. Ono što je naravno kod tih šušu krofnica važno jeste da se rerna ne otvara dok god se peku. Gotovo je. Pazite vas dve, toplo je. Ja sam vam spremila ovde, pošto ste rekle da ste radile to stalno. Svaki dan. Požavamo te špriceve za da. Napunite špriceve, punite, dekorišite. Ja ću sve da vam stavim i da vidim da li ste treba. A šta ćeš ti da radiš za to vreme? Ja ću da, pravo da vam kažem, da uživam i da vam pravim kafu, ali pre toga ću jedno iznenađenje da odradim. Kako iznenađenje? Pa da, pošto nisam, imam. Dobar dan, ja sam dovela svog degustatora. Izvoli. Neka, sad ću ja. Majkin sin, došao da degustira. Ti si se dotero, ljubi ga, majka. Zagrli ga slobodno. Mamina, pa kako su uspeli da te digne krem? Pa lepo. Pa Tijana se silno iznenadila kad je videla svog sina. Baš je bila iznenađena. Bilo je u šoku trenutnom, ali klinac opušten, dečkić, svaka čas. Dovela si Vuka u studio. Gde sam ono, u trenutku se preznojila, uopšte nisam očekivala da će se pojaviti Vuk ovde. Rekla je da je to jelo njenog sina. I onda mi je palo na pamet, pa zašto bi ona bila ta koja daje ocenu, ako već imamo dečka, to jest Vuka, koji najbolje može da odreaguje da li je dobro, da li je bolje i da li je bolje od mame. Zašto voliš pastirsku pitu? Ne znam, što mi je lepa. Dobro, a jel ima nešto domaće što voliš? To bi rekla moja mama, kaže, aj napravit ćemo mu sad ovo. Kaži šta voliš, Vuče, eto, baka će tebi da napravi. Šta si rekla sledeći put mu praviš? Šta si rekla mu praviš? Musaku. Kaže, ja ću pre njemu musaku. Tamo. Voli musaku, jes, stvarno imam... Jel voliš sve? E, onda dolaziš kod mene. I moji unuci sve vole. Da, imam sreću da sve, još kad je bio mali... Ti ćeš što ovo ide lepo. Pa šfrici je kevica. Pa majke mi, pa pogledaj. Šfrici je kevica. Dobro, Vuče Dapčeviću, otkad znaš za ovaj fazon? Da treba da dođeš danas? Pa ne zna, čovjek. Otkad znaš? Kad te zvala Tanja? Nisam zvala njega, čekaj. Tata mi samo rekao, idemo. Znači, tata sve vreme zna. Ja se budim, tata mi kaže, e, ideš kao nešto, ideš na snimanje da kao malo, kao... Iznenadiš. Iznenadiš. Pa vrlo ste, baš ste slatni. Ja, tata, daj molite, još pola sata spavam, dobro, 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 i
posle sat vremena sam ustao. Završit ću dekorisanje mojih šu-šu krofnica, a prvo da nahranim goste. Evo ovako. Šta si to smučkala? To si malo premučkala, ne znam šta. Bez da znaš. Bez da znam. Dobro, evo ovako. Prvo da probao on maminu i moju verziju. Shepherd pasterske pie. Mogu da se poslužim sve? Da, da. Malo je toplo. Dobro. E, ali pošto je ova jaka... Dobro. Ja ću vama dvema gospođama da... Dobro. E, stavim osveženje, pa sam ti stavila Filadelfiju i Pavla. Mrvić sam. Evo, nema. Ovo je još vruće, Bog te veseli. Evo. Mislim... Pa ja sam pravo da ti kažem... Mislim, Tanja, da si brilirala. Pa sad ćemo da vidimo. Stavit ćemo borovnice. Jel uživate? Da, da. Kako je? Ovo je spektakl. Stvarno? Znači... Ajde, sad mi reci iskreno, čije je bolje, mamina ili naša? Ovo je vaša. Ovo je bolje. Pasirska pita bila super, bila je definitivno bolja od mamine pasirske pite. Bez uvrede. Komentar njegov na to da je ovo što je Tanja napravila malo bolje nego što njegova mama pravi, verovatno je mnogo bolja, nije smeo da kaže da ne ide peške do grada. Stvarno si ubila. Hvala. Ubila si. Neka vam je slatko. Hvala. Srećo moja. Jo, mama, što ste pravile vas dve, ova ne može ni trešnje da stave kolicne se napravile. Pa nje najbolje stavi po mojom džodozgu. Ali, pošto sam ja bila jutro svredna, ja sam vama već napravila kako dolikuje. I kako treba da budu. Ne sumnjamo jer ustaješ u 4 ujutru. Evo su prave šušu. Mislim, i vaše su prave, samo ste ih usitnile. Ja ću vam ovde ostaviti. Ne možemo da budemo savršene domaćice kao ti. Ja ću vam ovde ostaviti. Trebamo da se šalim. Dobro. Dobro, mi je ručasno. Šta si sad stavila to dobro? Ovo su puslice najobičnije, ja volim da ih ukrasim i kad jedeš da ti je malo i krcka i da bude zanimljivo. Znači, možeš kako hoćeš da ukrasiš, kako god želiš. Ja sam ovo pojela. Si pojela? Ja. Sad ćete dezert. E sad, odakle da... Možete rukom, ja sam mislila da probate rukom. Da, ako hoćete pribor, slobodno. Može? Izvolite i pribor, ako želite, ovo vam je. Ja sam na Kvarno malo preprobala taj krem. Dobro. Koji je spektakularan. Ali ovo mi izgleda da je spektakl, spektakl. Inače, pijem se prošlo ovo. Živi. Ovo je rapsodija ukusa. Ovo je spektakl. A? A? Jel su kao mama? Da. Ovo je kraj našeg druženja. Završili smo jedno uspešno snimanje. Moja i mamina Shepherd Spy je malo bolja od Tijanine. I ja bih volela da bilo kome, ako možete, da napravite i da probate da napravite da li pastirsku pitu, da li šušu krofnice i da iznenadite nekoga. Do tada, neka vam je slatko.